Ja,
Igrača kenđa desno, vuci igrača. Ponuđi sebe! Ti se! Ti si ovo vidio? Ti si! Ja sam sve da
Ja, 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 ja
Ajde, Filipe, jebo. Ne, Bačka dobro 0-1. Se povrstani tu. Ne, primjer opet sam. Ovo piti za ovo, što
Zadnji pravi, zadnji malo! Ali ga čukuje za mrdne jedne zadnje. Evo ga sad! Ti pičo! Ti kuka!
Oh,
Četvorica, prijedite dvojica, brzo. Good job!
Dobro.
Sad šuti loptu. Hajmo se neke. Sad je šuti loptu. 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 Sad je Dugu jedno, ajde! Dugu! Zadnji pravi, ajde! Hey!
Thank you.
Jedi druže, koliko je razlike između suđenja zone i srpske lige? Koliko je razlike između zone i srpske lige u suđenju? Finanski, koliko košta? Ne, ali ukupno tri sudije u delegati. 25, duplo. Duplo? Zašto toliko dajete? To je jedan ako vozi jednog brata bezak. To vi to dajete, nemoj da ih daješ. Jedan vozi i jedno plaćaš. Duže, neki sudija sa Voždovce kaže, koliko je rekao, 3 ljudi nešto prevozi. Dakle, ti dolaziš? 300 dinara, ko ćeš uzeti ako nećeš, čao. Ej bre, čoveče, kad sam vodio ove mlađe kategorije u Milutincu, to dođe pa deci naplate, ne znam koliko, pa ste normalan bre, deci ti ovaj... Ajde bre. Zamere, ja jasno bre. Ajde, ma on piše, ne znam šta piše, šta piše. Ja ne znači! To ne ste samo. On prikaže da to, pa dođe. Gdje to tam dolazi iz Mladenovce, iz Lazarovce, to? Inače, Beogradski 300 dinara moram naći. Majke, ja ne god idem 300 dinara. Znam, ali znaš nam sad u teškim vremenima, mislim, svaki dinar je klubu gole i bitan. Jeli, a Bogdan, Žaletov, jeli, on koliko prešao? Ajde! Sa Stepoj, pa ako je ovaj najbolji, kakvi su neki drugi Ajde,
Kreni malo zadnja linija. Šteta što si ugasio u školu, da ti gledaš, sad je vreme za školu. Zadnja linija mora da krene naprijed. Šteta kad ja kažem. Dobro, ti si stvarno onaj to korektor si bio. Ja kažem 12.000 da pripremi, onda pušti se. Odeš recepciju i da vidiš šta je sada bio. Pa hvala Bogu. Pa ja vidim kako da te slažem. Ja vodim... Da se kreš, ili da kažem ne možeš. Ja vodim, kupac sam vodio godinu, kupac. I Zemun ide isto tamo. Zemunovi duplo više plaćaju nego moje. Šta pa da? A djeci idu ženu razliku, kako da li to? Niko nije moj. Ne. Čuo sam lepo da je lepo. Je lepo tamo? A ima terena za trening i to? Veštačka trava i priroda. Nemoj pričati. Je li imaš telefon da pitam za igučku? Pa ne znam, daj sad moje tamo u trebalu. Ovi roditelji popadaju se da je skupo. A sa školom idu i 3 dana destinje. Mora još jedan nazad, Kevđija!
Igraj, jasno, da je novih 1000 dinara po dete. Bravo, bravo, Nemanja. Je znaš, da li jasno 1000 dinara po dete, imali bi ono pomoći. I čak smo i prevoz nalazili. Ajde, svi, kakvi, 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 Sve je bilo, gospodina Tarasa zbogljava. Dobro, sad je uvamo Petar Otsičko savjet za Srbije. Nije mu loše prisutno. Još, još! Kako je? Još! Oko lokule! Dobro, dobro. Sečko ime, a pečko ime. Žuti ga, mamo! Daj, daj, daj.
Ne možemo imati za potencijal. Koliko ima pravo. Ne znam, bolje će on odi bolje.
Radović je htio da otvara Sale. Radović je htio da otvara balon. Zvao me bio. Da se raspita, da se raspita. Pa zašto ja onda postojim kao majster? Imaš ključeve i dizelici, to mi treba i to i to, a što pokrati da zamenim joj? Biće dobar će. Duži sad, peti ga bre! A mali gdje ide, u Sloveniji ide mali, da? Zadnji pravi još, zadnji, zadnji vez, zadnje bre! Otiše mali to. Otiše u Sloveniji? Zadnji mali! Ko bre? Peti, peti, da? Aj! Prvi sire! U Sloveniji je bio sigurno jedno vreme. Bio rad, ono. Ja sam sigurno tamo vukovni nagrad. Hajde do centra. Ne bude malo ostaj, malo ono. Mene stranu, alo! Evo nešto. Stano, brate, stano, da ovdje odaj, trpim, taj je tako ti odio. Mano ne ideju, stano, malo se. Ige, ige, ige! Sam se, ne, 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 Ajde, ja da sam ga zamolio. I jedini sam ti trener koji sam ti platio pripremu. Tako nije? Ja ovo je dobro, kad ti čuješ stražu, da... Ovaj... Dublje! Šleza! Šleza i to je... Ovo je pred prevrnjom šlezinu. Na opačke je prevrnjom.
E, zadnji pravi još naprijed, da pomogni tamo, ajde, sad ćete svi pa nazad. Pa niko je sačuvao zvučanik, kad si ti na Ivana. Pa rekao, nije meni kad gleda, jesmo da baci u naši ljudi. Ovaj, problem. Onda uđi da prenemo ovo da se perke koji su opet sve ono ništa. Sam predvidi! E, da, to se nešto. E, da, to se nešto. Čak ode, da to je. Da, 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 Vaci! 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 Ava. Duže se. Sale, sale, sale. Da, da. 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 Da, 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 to da je što poje da bilo. Pa je ono malo bolje, da ono malo bolje. Da, ono malo bolje. Znači, Sreo sam gledio jednu, ne znam ko mi je to rekao, 13 minuta. Pa napred, gde ćeš pogadi, jebate, samo nazad. E, jebi, daš go, imaš iz 15 minuta, jebi ga, taču 15 minuta. Potpuno bi se vratio na 15 minuta. Služi, jebe, laki, evo, lepo mu je tamo. Ne, Bežan nije gledao odavno u loku. Ja nisam Bežan u gledi, sve ti kažem ti na godine i po gledanje. Stevk je prva tri voda, a? Nijedan po nisam. Koga je to be? Ne, u Lozi. Nije to naš, nije to na naš kako može. Pa znaš šta, ovaj, kad odem sad, da odem tamo, ne mogu da nađem nijednoga naša. Nema igrača, prošli igrao 2-2. Nema nema igrača. 3-2-86. Znači, Bogi da je akcija, bila si novo gola. Sada još 3 dolazi, tako da ti novo gola. Zemlja Renska sam 6 godina. Jest, jesam se 4 godina. U školu krenuo sam 56. Da. Jesam se 4 godina došao. Jedna, tu dvoje ispada, tako se 6. Ajde, ajde, ajde. A kolega! Samo on je držao u bijelu. Idi napred, Filip, idi napred. Sam Ja
Pa da si lud je! Dajte bre, ljudi bre, dajte bre! Mrljače, mrljače, mrljače! Ej, ne ukuću, sad se lud je! Druga!
Brže gura loptu, pićo! Nije baš to tako, nego nema besparice, pa je to.
bi se ja složio. Ima para, bilo bi to nešto mnogo bolje. Idemo širine! Partizan kao zloga, razumiješ? A ovi sviraju, povuču. Dragiša, jesi ti ove iduće nedelje na Adu? Trebaju klubu malo da igraju druge otvorenje. Bio bi bolji, bolji tu. Vratit ću ja, dobro. Primi pet, primi tri, daćeš jedan. Ovo je što se izgubio, jedan ili više. Daćeš jedan, dva, primi tako. Ali njima bude i bolji. Šteta što nisi imao ovaj tim za, na početku da je... Čekaj, reci mi, za Partizan, sve igra one ale, zadnički. Ti gači odlaze sa 16-17 godina. Šta mislim da možem sva srta prije da ješ igračima da ostanu da igraju tu do 25 godina, to je drugačije bilo. Gledajte samo Partizan koji je sve otišao zadnjih 5-6 godina od Jajića, Jovetića i ovih otvorek. Vidim i među koji 4-5 ekipa u Europi da se ostane. Pa Štokari, pa ove, pa Mitrić, pa Markić, pa... Ne, a vreme da imaš da ih platiš i par godišće, kako ti izvrši, ima nešto ti bravo, da. Pesan. Ima, to je nevratno. Come jebote.
na dvice s tom godinu. Ovo je osmo kolo. Ovo je osmo kolo. Ostavi te neko. Ne šta treba raditi? Kad tako bude, samo pođeš u njih tipuš. Vrati, brate, nema šta drugo ne moram. Treba da se Pozdravi kući, molim. Sonju.